meni je veoma drago da vidim, zato sam i došla na poziv ovde, mada u Leskovcu sam zadnji put bila možda pre 30 godina, ali mi je veoma drago i odmah sam pristala da dođem, mada je put malo dugačak, a ja ovde ostajem jako kratko, baš zato da vidim da postoji domaći razvoj, da postoje ideje među mladim ljudima, da sami svojim rukama mogu nešto da stvore, da ne treba da čekaju ni vladu, ni ministarstva, ni nikoga koji bi im ponudio novac, imaš ideju, kreni. I to je nešto što će zaustaviti odliv naše pameti, jer ja uvek kažem, kad mladi odu iz jedne zemlje, ta zemlja nema budućnost. Znači, mi moramo da pod jedan nađemo način da zaposlimo mlade ljude ovde, što je divan primer. Ja sam videla ovde odjednom koliko vas ima, 30, 20 neverovatnih mladih ljudi koji su uložili svoju pamet da razviju lokalnu informacionu tehnologiju i centar koji ima fantastične mogućnosti i tako dalje. Plus, to nije Beograd, to je Leskovac. Znači, još jedno, da ne moramo, što se kaže, da se cela Srbija preseli u Beograd. Najosnovnije što sam ovde videla, znači ovaj proizvod, koji je jedan od proizvoda koji oni planiraju da urade, ima strahovitu primjenu ne samo u turizmu, koje je bilo demonstrirano ovde, nego je vezano za privatnost informacija, privatnost prenosa videozapisa, privatnost prenosa glasa, koji može da se koristi u medicinskim ustanovama, gde je baza podataka jako bitna, koji može da se koristi u školstvu, koji može da se koristi u mnogim drugim oblastima koje nisu direktno vezane za turizam. Ono što ja planiram, zato sam i došla ovde da vidim, jeste kad se vratim da upoznam, mi imamo našu godišnju skupštinu Udruženja elektroinženjera, našeg porekla u novembru, dolaze nam nagrađeni studenti sa Beogradskog univerziteta koji će provesti dve nedelje, posetit će naravno Google, Facebook, Intel, to su sve kompanije koje su smeštene u Silicijanskoj dolini gde puno naših ljudi radi. I onda ćemo predstaviti naravno i koje su ovde mogućnosti, tako da je moja, da kažem, jedna od ideja o čemu smo govorili, jeste upravo da se povežu ti naši ljudi koji su već u informacionim tehnologijama, koji rade za velike kompanije ili imaju svoje sopstvene kompanije u San Francisco zalivu, sa ovom fantastičnom pameti koju mi imamo ovde, da bi se napravio još bolji razvoj i proizvod. YouTube Media.